Pa mogu da kažem, a i vidjeli smo svi da je narod na severu Kosova pokazao jedan jedinstveni stav i pokazao veliku odlučnost da se ne slaže sa ekspropriacijom koja je nametnuta od strane Prištine. Od samog početka narod se izjasnio protiv toga, ali Priština je bila uporna u svojim nastojanjima, a vidimo sada da je taj postupak ekspropriacije napredovao. Taj postupak ekspropriacije osudili su svi. Osudila je javnost na Kosovu, srpski narod je osudio te ekspropriacije, osudila je međunarodna zajednica, ali vidimo i dalje da ovaj režim, Kurtijev režim, znači istrajava na tome i tako da to što vlada Kosova u stvari ne poštuje ni međunarodnu zajednicu, sigurno ne može da bude doprinos nekom pomirenju među narodima ili nekom suživotu na ovim prostorima. Kurtijev režim kao pod nekim, rekao bih, plaštom vladavine prava u stvari sprovodi jedan institucionalni teror. Iz zakona uvek sprovode nešto što ide protiv ili ide na štetu srpskog naroda.